10. juna u Muzeju vazduhoplovstva u Beogradu u 20 časova biće otvorena regionalna izložba akademskog slikara Mladena Đurovića. Mladene, dobro mi došli po drugi Hvala put najviše. Ovde da. I naši gledalci su već imali prilike da se upoznaju sa svim onim što će imati prilike da vide na vašoj izložbi, a veliko mi je zadovoljstvo i da predstavim ovog mladog umetnika. U pitanju je Ivan Marković i Ivan će takođe, to jest Ivan i još, jel tako, desetak umetnika će predstaviti sebe, jel tako. Mladene, prvo da podsjetimo, to jest da kažemo za sve one koji možda nisu gledali ili nisu čuli, koji je cilj izložbe i kakva je to izložba Start leta ili ako ukinemo T, Start leta? Da, ljudi uglavnom vole da ukinu ovo T, pa od Start leta dobili smo Start leta, ali u principu to jeste ideja i na prošlom gostovanju, jel, pričali smo svemu tome. U svakom slučaju, kroz priču o starletama zapravo želim da afirmišem prave vrijednosti u svim oblastima što se tiče kulture. Naravno, dakle, neću onda pričati o starletama nego pravim vrijednostima, ali starlete su tu da zaintrigiraju zbog čega i zašto. Ja bih odgovore na ta pitanja ipak ostavio za otvaranje same izložbe i za izložbu. U svakom slučaju, mogu da kažem da je izložba već skoro kompletno gotova, da je već i urađena glavna noseća slika koja je zapravo jedan triptih. Neću otkrivati sve, ali mogu eto da kažem u najavi da je u pitanju Lady Gaga. Mislim da će biti intrigantno da se vidi zašto baš ona. Sjajno. I šta vas je inspirisalo na ovakav jedan potez da radite na toj izložbi? Pa jednostavno bunt koji u meni postoji da moramo da se čuvamo sve ono na kraju krajeva čemu sam i ja sam težio čitav život, zbog čega sam se iz školova otišao jednostavno u te vode. A to su te prave vrijednosti o kojima se priča na samom početku. Mislim da su se desile stvari koje su ugrozile sve ono čemu pravi ljudi, ljudi od znanja, umjetnosti i tako dalje, teže. Izgubili smo negde tle i mislim da moramo ozbiljno da poradimo na tome. Ovo je samo jedan početak i mislim da u Muzeju vazduhoplovstva kreće jedna ozbiljna priča. Volio bih da nam se elita priključi da vodimo zajedničku bitku. Sjajno. I ta priča će trajati čitavih mesec dana do 10. jula i odlučili ste da u celu priču uvučete i ove mlade umetnike. Da, to mi je bilo vrlo bitno. Ideja je tako se iskristalisala u samom početku. Naime, želim da sa svojim izložbama napravim prostor, napravim, stvorim zapravo vrijeme za mlade ljude i da krenu jednim pravim putem. Sav taj projekat sam nazvao Young Balkans jer mislim da moramo regionalno da se povezujemo. Upravo Ivan će malo i o tome da nam priča, o svojoj školi, školi dizajna. To je sam početak ovdje sad u Beogradu i vjerujem da će uskoro doći do pravog umrežavanja mladih ljudi i želim da je od sveg srca da im omogućim jednu takvu priliku. Da, Ivane, tvoja tema je zapravo također afirmacija pravih vrednosti. Ideš u školu za dizajn, jel tako? Ivan ima 16 godina i kako si odgovorio na tu temu? Pa, sam taj pokret Jan Balkans predstavlja grupu mladih umetnika zajedno sa učenicima škole za dizajn koji će upravo pratiti izložbu Mladena Đurovića, počeo od ove u Beogradu, pa kasnije. Sama ta poenta cele te grupe je da se spoje mladi umetnici iz regiona i da se upravo prikažu te neiskvarene vrednosti koje još uvek imamo. I da li je tvoja generacija svesna tih pravih vrednosti? Šta misliš? Pa, kakva je situacija? Pa mislim da jeste. Da li to kažeš iz svog ugla ili ovako posmatrajući svoju generaciju? Pa, ovako, ko sam treći. Da. Ja mogu da potvrdim da zaista znaju, jer družim se sa njima jeli, po pitanju ovog projekta i prosto fasciniraju svojom zrelošću i usmjerenjem i otud ta ideja da moraju da se podrže zaista. Da, i u okviru projekta Young Balkans bit će, jel tako, i nekih radionica, to ste mi malo čas rekli. Da, da, bit će radionice, jer želimo da napravimo jednu interakciju, da na pravi način povežemo ove mlade ljude sa drugim mladim ljudima koji će možda dobiti inspiraciju da i sami uplove u te vode. Zato ja evo ovom prilikom i pozivam da tokom trajanja izložbe u Muzeju vazduhoplovstva dođu. Biće na vrijeme informisani naravno o svim tim radionicama gdje će ovi mladi ljudi na pravi način da prenesu, naravno ja ću im pomoći što mogu, ali ipak njima ostavljam u njihovoj direktnoj interakciji da urade sve što treba, jel?
Ja zapravo pozivam da zaista ljudi iskoriste jedan lijep sunčan dan početkom ljeta, da dođu u Muzej vazduhoplovstva i da na pravi način osjete život tog dana. Da, definitivno. Ivane, da li si pripremio već neke radove? Pa neki jesu pripremljeni, ali na nekima će se još raditi. Koliko će ih biti? Koliko tvojih radova će biti izloženo? Pa to još uvijek nije precizirano, to će se tek još iskristalisati, da kažem. Odlično. Što je tebi ovako bila inspiracija? O čemu si razmišljao dok si radio na tim slikama? Pa da prikažem zapravo te vrednosti koje bi trebale da budu prikazane, da se popularizuju, jeste. Puno vam hvala na ovom gostovanju. Ja sam sigurna da će izložba biti itekako posvećena. Mislim da zaista ljudi znaju da prepoznaju sve ono što vi želite da im poručite. Da, ja bih iskreno volio upravo na tu temu. Samo još da dodam da karte mogu da se kupe preko event tima, da će biti vrlo interesantno i raznorodno, jer event tim je već prisutan i sama izložba zapravo u 9 zemalja najava, tako da očekujemo jedan pravi boom tih dana. Odlično. Još jednom da ponovimo, od 10. juna do 10. jula u Muzeju vazduhoplovstva regionalna izložba akademskog slikara Mladena Đurovića. Puno vam hvala na ovom gostovanju. Hvala vam.